Trenutno sam ovde u svojstvu supervizora sa strane Biciklističkog saveza Srbije i zajedno sa biciklističkim klubom iz Pirota organizujemo državno prvenstvo u planinskom biciklizmu. Šta kaže supervizor? Da li je ovde sve spremno? Kakva je staza? Kakvi su uslovi? Da li su zadovoljni? Da, iskreno da vam kažem, ovo je sada jedna staza od najkvalitetnijih u Srbiji. Pored Crne Trave i Pirotska je jako dobra. Oni su ove godine adaptirali ovu stazu i uložili dosta sredstava u adaptaciju njemu, tako da je sad ona na jednom vrhunskom nivou. Supervizor je zadovoljan svim, oduševljen je, obišao još juče stazu i pregledao, tako da je dao zeleno svetlo za organizaciju državnog prvenstva u planinskom biciklizmu. Naravno, pored ovog takmičenja koje danas ovde održavamo, naša ideja je zajedno sa klubom iz Pirota i gospodinom Milošem Jovanovićem da u narednom periodu napravimo jednu UCI trku ili možda čak balkanski šampionat na ovoj stazi i sa tim bi dali jedan pečat ovoj stazi i njihovom klubu i organizaciji da su dostigli sam vrh planinskog biciklizma u organizaciji. Čitate me misli, ja sam tu pitao neke ljude, imali šanse da Pirot, da ovaj sport izađe ovde, na ovom mestu, da izađe van Srbije. Šta je potrebno još? Praktično, prvo će nam trebati dobra volja koju već imamo od strane vašeg kluba, zatim trebaće nam određene sredstva, naravno Savez kao krovna institucija u Srbiji će pomoći svaku manifestaciju koja se bude ovde održavala biciklistička, a naša ideja je, znači, zajedno sa njihovim klubom da u narednom periodu napravimo tu praktično međunarodnu trku i dovedemo ovde sam krem evropskog planinskog biciklizma. Na taj način ćemo otvoriti novu dimenziju biciklizma u Pirotu i gledat ćemo da to na neki način bude i tradicija koja će se obnavljati svake godine. Ovo je jedno od retkih takmičenja koje prvenstvo države u Pirotu. Ima tu još u nekim drugim sportovima, ali to što sam vas pitao, pre svega moj pogled je na to da ovde stvore uslovi, da se prave kvalitetne trke, da Pirot izađe u Evropu i po ovom sportu. S obzirom da je sve ovo na predivnom mestu, u Borovoj šumi, na 4 km od Pirota, ovde nedostaje još mnogo toga, ali Pirot je grad sporta, ima mnogo objekata koji su napravljeni. Jedna staza ovakva, reprezentativna, može mnogo da znači. Da, ja moram da kažem da iz ideje u ideju se rađuju nove ideje. Tako je. Od Biciklistički savez Srbije već imao razgovore u opštini Pirot. Naša ideja i ideja kluba iz Pirota je da napravimo ovde i biciklistički kamp, da se u stvari adaptiraju ove neke dve ili tri ove kućice. Bravo, i da se tu napravi kamp i kao centar za obuku novih vozača za mountain bike. Naravno, ovo je dobro mesto, jer je Pirot, nalazi se na takvom mestu da je blizu bugarska granica, da je praktično deo Srbije. Dva aerodroma imamo, Niš i Sofija na 60 km. Tako je, znači jako je dobra pozicija i onda bi mi na taj način gledali da MTB biciklizam praktično bude ovo u stvari neka, možemo reći, radionica za proizvodnju novih biciklista u našoj zemlji koji će prvo biti dobri u našim kupovima, zatim na Balkanijadama, a posle toga i na evropskim šampionatima i svetskim. Jeste zadovoljni brojem klubova, takmičara, jer se razvije ovaj sport? Pošto ja dolazim već nekoliko godina za redom, a od kad sam postao potpredsednik, znači zadnje tri godine... Ne mislim samo Pirot, mislim na Srbiju. Biciklizam je u ekspanziji definitivno. Bravo. Biciklizam je jako popularan i pored ovog takmičarskog biciklizma razvija se i cikloturizam i turizam i ostale stvari. Moram da vam kažem, pošto sam ja gore iz dela Vojvodine,
tamo je jako dobro napravljena manifestacija Tour de Fruška koja obuhvata sve sportove pored biciklizma i trčanje i planinarenje i tako dalje, i ona je već drugu godinu za redom jedna od najmasovnijih manifestacija u tom delu. Zašto mi to ne bi napravili ovdje? Tako i ovdje može nešto se napravi na taj način i da se oživi i da se praktično Pirot stavi, da bude još jedna tačka koja će omasoviti taj vid sporta i biciklizma. Evo je tu Stara planina, uslovi, tamo se već održavaju one, kako se zovu, ta takmičenja po onim teškim terenima. Tako da mi polako postajemo, ajde, malo je ambiciozno da kažem centar, ali stvaramo uslove ili nam je Bog dao uslove da ovde možete da razvijate ove sportove. Tako je, ovo je upravo idealno područje za ovakav vid biciklizma, za mountain bike, i moram da kažem da svake godine na neki način se podiže ta lestvica u kvalitetu, u organizaciju, u broju ljudi itd. Reste mi karakteristike stanice. Pa, ne znam, razlika u visini, dužina. Da, velika. Dužina je 4 km, ta 4 km ima nekoliko dobrih i tehničkih stvari, odnosno postoje skakaonice na koje se u brzini skače, zatim postoje prolaze kroz kamenje, postoje oštre krivine. Što su zahtevi, je li tako? To su određene tehničke stvari koje obično staza treba. Ova staza praktično ima sve te uslove koje su propisane pravilima i napravljena je, znači, po visokim standardima. I tako da ozbiljni biciklisti koji se bave MTB-om obožavaju da dođu u Pirot i da voze u stazu. Koliko će takmičara ukupno biti, u koliko kategorije? Ovde se vozi od najmlađih takmičara, znači od poletaraca do seniora, do elite.